Ima da te ubije, ima da se spustiš kada čuješ sound furije. Druže, ne znaš šta to znači, skačim po bitu kao jebeni džumanđi. Brate, stani, kakva je to priča, ti dobro znaš da na bitu uvek listam. Idem iza leđa pa ti malo suza, dam ti skill koji ne možeš meni da pružaš. Brate, to je uvek isto, ja uvek pričam nešto, ti uvek to pričaš istro. Brate, ti si došao sa smislom, izađi napolje, trgi se sa hitom. U razeru, to je uvek bilo bitno, rep je to, brate, ali ti nisi ovdje stišao. Brate, bolje napiši stiže, brate, nemoj više da mi prilaziš bliže. Pričaš mi o biti, sad je vrijeme da te raštivan. Kak te može jebat MC koji je kastriran. Sada da čujem uzlike jer neća buda od njega ima cura iz publike. Yo, vraćam te u ljesu, drito u Beograda, tvoju kućnu adresu. Sada tražim samo povoda od ovog repera, ovdje mogu napraviti sprovod. Yo, sad ću te zakopati jednostavno, sine znaš da nisi dobar. Jednostavno ne moš protiv mene, sad ćeš biti vrta 2 metra ispod zemlje. Kada te zakopam, sine, uzem lopatu kod grobar, yo. I ti o pederima pričaš, a jednostavno ne znam zašto, zato što si pička. Hoće da se ponavlja. To smo čekali. Da vidimo sad s rečima kako se snaći. Znači Rima, sada počinješ ti obrati pažnju na 3 riječi. Žiri, koje su 3 riječi? Nije valjda da se raspravljate. Sovjetska podmornica. Moramo ispoštovati nacionalni ključ. I prvi čovjek na mjesecu. Ja bi im realno dao tako nešto. Kao i sjebića. On je povezano totalno, jel? Kao akcident na Kubi sa raketnim štitom. Imamo glumce. Bata Živojinović je prvo ime. Emir Hadžiapizbegović je drugo ime. I Boris Dvornik je treće ime. Momci, sretno, stvarno sretno. Ovo je glupo sa imenima, neko možda ne zna. Rima. Ja. Ovog dečka lagano tu mogu spetlat kao Boris Dvornik, ja za tebe sam meštar. Yo, i opet tu te trgam i sine, znaš da si jebena vrga. Yo, jednostavno gledam Neretvu, ali jednostavno sad ću te zakopat tu. Jednostavno Živojinović Bata, ti izgledaš ko da si iz velikog brata. Možda tebe što mene ne smiješ i zato bolje pazi kada te kresnem. I sad ću te lansirat u svemir jer ti misliš da si Emir. Wow, i ubit ću te tu zato što za mene navija cijeli klub. I on tu glumi da je neki glumac, bolje odi iza zida neko popuši kurac. Jer si brate mrtav i jednostavno znaš da moja si žrtva on. Sova, znaš riječi, znaš. Priprema neke, tako. Uzmi pivo, popi, ima da te proderem kao Boris Dvornik. Ti si Živojinović Bata, dečko, prošlo je 2 svjetska rata. Alo, ti si kao neki grobar, kao neki Emir, nisi bitan jer si čoban. Alo, sada došao je Zoa, u usta ti letim kao da sam velika bomba. Da se vratim, al te brani Sarajevo, drugaru idi u Srbiju u Barajevo. Kupi burek i malo se najedi, onda ćeš biti smešan kao onaj Emir. To je tako, imam još 20 sekundi da se niko nije mako. Da se vratim na Batu, izađi napolje, kupi neku čokoladu. Biće svađe, biće mnogo luđe, zato što po razeru posipaš rime tuđe. One su glupe, rime su ti skupe, ja sam taj Emir, ti me poljubi u dupe. Ovo je već bolje. Ne znam, možda im daju još jednu... Momci, prvo svaka čast što ste dogurali do ovde. Po 50 eura, mislim. Ja samo da se izvinim za ovo, ispod sam seljak, izvinjavam se svima. Izvinite, molim vas. Izvinite, stvarno.
Šta ćemo? Hoćemo popim? Ajmo na pivu. Coa! Coa! I Kool-Aid! Coa! Druže, ti si legenda. Može buke za obojicu, volim vas. Brate, evo, jel mogu ja, evo, samo, evo, svima bi zahvalio, evo, što ste me podržali. Bili ste do jaja svi, evo, ja bi bratu čestitao. Aplauz za Rimu. Može, evo. Izvinjavam se još jednom, ljudi, stvarno mislim to. Ajmo ruke gore, svi za Rimu. Wow! Leva obova! Evo, ja bi sam zamolio, evo, jel može još jedan gromoglasni brisak, je li hip-hop ljubav? Hvala svima! Buraz, hvala tebi.